Gledate Kompleks 21, naš gost je gospodin Mladen Vukanac, potpredsednik Saveta zelene gradnje Srbije. Gospodine Vukanac, u februaru nas očekuje jedan izuzetan događaj za Srbiju, prvi sajam zelene gradnje od 23. do 25. februara, a u okviru gradnje i vaš savet imaće značajnu konferenciju. O čemu je reč? Tako je, od 23. do 25. februara, znači za 15 dana, imat ćemo jedan događaj u Beogradu koji do sada nismo imali prilike da vidimo. Ja kažem veoma značajan događaj zbog same konferencije koja će imati jako velike, da kažem, istaknute eksperte iz oblasti zelene gradnje, svetske eksperte. I mogu slobodno kažem da će Beograd i Srbija u toj nedelji biti zaista evropski epicentar što se tiče zelene gradnje. Ideja je nastala pred prilike godinu dana. Nastala je u Savetu zelene gradnje Srbije. I tu ideju su podržali prijatelji Saveta zelene gradnje Srbije i mogu da kažem, evo, nakon godinu dana jednog zaista velikog grada, uspeli smo tako nešto da organizujemo. Ono što je jako važno, imali smo podršku kompanija koje prepoznaju ideju zelene gradnje, koji su aktivno uključeni u projekte i u svetu i kod nas, što je jako značajno reći da i kod nas postoje objekti koji se sertifikuju da budu jednog dana zelene zgrade. I je podršku koju smo dobili od grada Beograda, znači gradonačelnika gospodina Dragana Đilosa, i podršku od Ministarstva zaštite životne sredine, rudarstva, znači i prostornog planiranja gospodina ministra Olivera Dulića, koji će ujedno i da otvori taj sam događaj 23. februara u 10 sati. Tako da, u kom prostoru? U Balexpo centru, znači na Novom Beogradu. Kako ste koncipirali samu konferenciju? Šta će biti teme i ko su vaši gosti? Znači, naši gosti dolaze iz raznih zemalja, znači, sveta. Oni su svi, znači, u temi koja se zove, naravno, zelena gradnja. Jedan od najznačajnijih gosti je gospodin Jerry Udelson. On je istaknuti ekspert za zelenu gradnju. Mi volimo da kažemo zaista svetski predavač broj 1 za ovu oblast. Gospodin Udelson je napisao 12 knjiga iz održivog razvoja, iz održive zelene gradnje. On je jedan od tvoraca LEED-a, sertifikacijnog protokola koji se koristi prilikom sertifikacije, znači, zgrada u periodu od 2000 do 2008. godine. Znači, on je obučio preko 4000 istaknutih profesionalaca koji danas rade u svetu i možemo da kažemo zaista jedna fantastična mogućnost da se čuje neko ko je, kažem, idejni tvorac ovako nečega i koji ima veliko iskustvo u toj oblasti. On će da govori o prednosti zelenih investicija i kako mogu korisnici zelenih zgrada, u stvari investitori, najbolje da iskoriste tu investiciju. Njegovo predavanje će biti nesumnjivo interesantno. Sledeći dan on će održati jedan celodnevni kurs za sve profesionalce koji žele da nauče nešto više o zelenoj gradnji. Taj kurs će biti baziran na LEED-u, upravo tom protokolu, i u tom delu praktično predavanja gospodin Jerry Udelson će prikazati neke inovacije koje će biti uvedene u 2012. godini, zato što LEED, sam protokol za sertifikaciju, doživljava nekakve promjene, prilagođavaće se raznim tržištima i zemljama sveta, ali on je postao potpuno internacionalni i na taj način će se približiti i nekim, kažem, regionima koji do sad možda ga nisu koristili. Osim gospodina Jerry Udelsona, koji, inače, moram da kažem, jedan od 34 čoveka na planeti Zemlji koji nosi titul LEED Fellow. Znači, to su istaknute stvarno zasluge za ovu oblast zelene gradnje. Osim njega govorit će gospođa Dominika Čevinski. Ona je zadužena za evropsku mrežu, regionalnu mrežu evropskih GBC-eva, kako kažem, ili Green Building Council-a, znači nacionalnih saveta zelene gradnje koje imamo u Evropi. I ona će govoriti o značaju Svetskog saveta zelene gradnje, čije sedište u Torontu, i predstavit će nam koji su planovi Svetskog saveta zelene gradnje, koje je rezultate do sada postigao i verovatno neke interesantne primere, znači, iz sveta. Kakva je situacija ovde u Srbiji, kako je interesovanje za ovu konferenciju i uopšte za sajam? Interesovanje je izuzetno. Zaista, kako se približava taj dan, znači za 15 dana počinje konferencija, interesovanje strašno raste i to nam je onako jako, da kažem, ceo ovaj naš trud koji smo uložili zaista nam se neki način vraća kroz to, jer uživamo to da gledamo. Mnoge kompanije se prijavljuju, žele da učestvuju, žele to da saslušaju tu celu konferenciju. Ona će, inače, traje puna tri dana, tako da imamo interesovanje i za prvi i drugi dan i za sva tri dana. Ono što je možda lepo reći je da treći dan će biti potpuno otvoren ulaz, ali treći dan će biti jako interesantno. Evo, da ponovimo još jedan treći dan za sve koje žele da posete sajam zelene gradnje i ovu konferenciju. Vreme, mesto... Znači, Balexpo centar, treći dan subota, također od 10 sati do 15 sati.
će biti jako interesantno predavanje i pozivamo vam prilikom, znači i studente da dođu, jer će biti otvoren ulaz i pristup konferenciju. Ja vam želim uspešan sajam i uspešnu konferenciju, a posle toga se vidimo ovde da malo govorimo o rezultatima, šta dalje i kakve su perspektive zelene gradnje u Srbiji.